Dobar dan vam želim. Dobar dan i dobrodošli. Danas pravimo sufle od sira, pošto je u nedelju 18. maja Svetski dan pekarstva, pečenja u stvari, i dan suflea. Pošto je dan suflea, mi ćemo da napravimo sufle koje kažu da je onako čisto zadovoljstvo, to je sufle od sira, i da na njemu objasnimo osnovne principe pravljenja suflea, i onda posle toga možete praviti sufle od najrazličitijih stvari, što slan, što sladak. Pošto on se relativno lako i brzo pravi, jedino što treba ispoštovati tačno tehnologiju pravljenja, onda ćemo mi još ovako u 4 ruke, bit će i brzo, početi tako što će mama da renda sir, na ovo krupnije rende. To sam baš htjela da pitam na koje. A ja ću da pripremim posude za sufle. Sufle ili nabujak ili povarak, kako piše u kuvari Katarine Popović-Midžine, je jelo koje je u osnovi od jaja i sosa. Ako je slan, to je bešamel sos kome se dodaju pireji od povrća ili sir ili tako neka šunka, nešto da bi dobilo ukus. A ako je sladak, onda je u pitanju poslastičarski sos, opet sa pirejima, sad ovaj put od voća, sa kafom, sa karamelom, mi smo pravili i karamel i kafu, vanila, čokolada kao jedan od najpoznatijih. I može, to mu je jedna podela na te slane slatke, druga podela mu je na hladne i tople. Mogu da se prave i sufleji kao sladoled i onda se ove posudice za sufle onako stavi papir za pečenje, da budu bar duple više. Zajedno? Sve zajedno. I tako se smrzavaju i onda je to sufle, sladoled od suflea. E sad, šta je bitno? Bitno je da je puter jako mek, da možete dobro da ga namažete po posudama, i tu sad ide teorija da bi sufle lepo rastao. Kad ga namažete, onda ovako još jednom prođete vertikalno, kao što su ove štravtice sa spoljašnje strane, tako i ove da budu sa unutrašnje, da te brazdice mu pokažu put kako raste i da on onako lepše naraste. I sad, kad sve ove posude namažem puterom, ću i staviti rendani parmezan i sa njim obložiti posudu. I to su sad posude spremne za pečenje. Mama renda sir. Otprilike, kad ja završim ovo, nam je vreme i rernu da uključimo. I onda posle pravimo bešamel i mutimo belance. Sad, znači, taj sos... Ovdje je 3 vrste već. Jeste, 3 vrste sira. Taj sos, osnova, mu daje sufleu ukus. Znači, nama će sirevi da daju ukus, zato smo se odlučili. Sufle je francusko jelo u osnovi. Ne u osnovi, nego je čisto francusko jelo. I reč sufle znači oduvati ili narasti, onako napufnati se, što bi rekli. Tako da, da bi se sufle tako narastao i bio tako pufnast sav, mu trebaju utučena belanca. Zbog toga je mnogo veća količina belanaca od žumanaca i osnovna stvar kod suflea je pravilno i kako treba utući belanca da bi sufle narastao, stajao i sve ostalo. E sad, ovo što je mama pitala sireve, pošto je francusko jelo, normalno da su najbolji francuski sirevi, ali nažalost nismo ih pronašli, nisam ih kupila na vreme. I sada ćemo napraviti jednu kombinaciju gaude, trapista i parmezana. Može i čist parmezan, može i čista gauda, i u sredinu ćemo staviti malo seckanog kačkavalja ili malo seckane šunke, da baka ima malo mirisa. Tako da to će biti naš... Mogu sad da pomešam ili ovako? Možeš da pomešaš.
I onda mi otprilike četvrtinu odvoji u jednu posudu, tako pomešanih. Od tog ćemo napraviti sos za prelivanje. Ovako. Da ja još malo namažem moje posudice. Kad smo pravili povarak od kafe na Svetski dan kafe, onda smo se stalno dvoumili da li je sufle, da li je puding, pa smo malo pričali o osnovnim principima sufleja, ali pošto je ono neka mešavina, ni ovamo, ni onamo, a ovo je sad čist sufle, onda ćemo da sad ispričamo, znači, sve to što treba, što je bitno za sufle. Sufle se peče, znači, u ovim posudicama ili može jedna velika ovalna posuda, pa u njoj sve zajedno. Ovo je lepše i lakše za serviranje. Gde sada? Tu odvoji četvrtinu, otprilike, da. Četvrtinu? Otprilike, nije bitno tačno. To je ono tvoja mera, otprilike. Dobro. I sad, znači... Gledaj, kad ima da bude četvrtina koji stopa. Evo ga četvrtine. Odlično. Ja sam sav parmezan sad sipala u jednu posudu i onda ovako okrećem i presipam polako u sledeću posudu. I onda ovu. I na taj način iz jedne u drugu će se sve posude obložiti i što puterom, što parmezanom. A ako bude falilo, ćemo ga još malo narendati. Tu je. Evo ga. Ono što treba da vodite računa, to je ono što uvijek kažemo, da poznajete što svoje recepte, što svoje posudice. Ovo je mera za 6 ovih manjih posuda od 10 cm za sufle. Treba će još malo sira. Ovo ide na ovu tanku. Znači, mera je za 6 ovih posuda koje su 10 cm široke ili, kažem, jedan veliki oval. Znači, šta je kod ovala je problem? Normalno da se brže i lakše peče i pravi. Nemate sve ovo odjednom pripremite i gotovo. Ali, kad se sipa, kad se služi, kad gosti sipaju, prvi uspe, drugi uspe i već se napravi malo haotično, onako, nije lepo više za serviranje. A ovo ako pojedinačno ide pred svakog gosta pojedinačno i nemate brigu, hoće biti uredno ili neuredno i tako. Tako da zavisi od prilike i od vašeg raspoloženja mogu oba načina. I strpljenja. To vam ja garantujem. I strpljenja. Pripremili smo posude, izrendali smo sir. Sad ćemo uključiti rernu, ovo malo raskloniti i krenuti da pravimo bešamel sos. Sada prelazimo na pravljenje bešamela. Znači, prvo puter treba da se otopi. Kad se on otopi, odmah stavljamo brašno, pravimo svetlu zapršku, belu, dodajemo mleko da napravimo sos i onda začine. Kad se on malo prohladi, dodat ćemo sav ovaj sir, umešati unutra i onda žumanca i onda nam je osnova spremna. Razdrndaj ga da se istopi. Tako. Sad brašno. Brašno da se isprži. Sad minut, 2 prženja brašna. Da. Dobro se prži. Divno. Krasno. Sam isprži. Moj doživljaj se zapravo. Smiješ, normalno. Mama pravi sos, znaš? Da. Samo nek se odmakne, ja već poližem pola. A ti su žene onda bile vrlo mudre. Da. Dogovorila se s mojom tetkom, ona je majka, mama je majka. I tetka mene poziva u gosti, jednu veliku šerpu zaprage. I kaže, ja i ti pa koliko možemo. I onda se mi se zbučila i nikad više ni ne metim pred zebrom. Ali stvarno, kako su se one to setile da mene ponude da ja jedem koliko ja hoću. Da. Onda ti se smušla i sad je ne jedeš. Ne, više ne bi je probala. Ja mislim da je prženo. Ja mislim, da. I sad dodajemo hladno mleko, svo odjednom. Da, i sad će to lijepo provriti i skuvati se. Tako sam ti, moja baba i ja napravila zaprage u jednu šerpu, onako poveću. I kaže, ti si moja gošća i ja ćemo i ti da jedemo zaprage koliko koja može.
Sad treba da provri i da se lepo skuva sos. U početku ga treba stalno mešati da se razmute grudvice, a posle i ne mora stalno. Kad je dobro praženo brašno, nema grudica. Nego samo kad se ne ispraži dobro, onda malo bude grudica. Treba jedno 4-5 minuta da se kuva bešamel da bi bio lepo skuvan. Da. Gušne. Treba ga miješati. Evo ga Tijana. Evo ga vri, deco. Vri. Bivanje, evo probaj. Ne? Samo nek provri pa nek se skuva. On se gusne, ali još ne baca ključ. Ja mislim da se skuva. Da, ja baš htjela da kažem da se voli. Hoćeš ti sad da mešaš, a ja ću da dodajem sir. Ajde. Sad ga jako mešaj da se sav sir lepo istopi. Istopit će se, ja verujem u vrelom, samo je dobro da. Samo je bila neka mlađa ruka. Da. Sad je već gusto. Da. Kako je dobar. Ćemo malo probati. Pa morat ćemo. Tako. Lepo. Sad. Idemo tamo. Možete da probate koliko god hoćete, ali aj prvo da ga začinimo. Hoćeš ti mešati? Hoću. Ja ću da dodam prvo belog bibera. Beli je sos, treba beli biber da se ne vide one tačkice od crnog bibera. Malo soli. Sad to zavisi koliko su sirevi slani. Ja ću malo manje soliti pa će košta majstor da proba. I ovo je sad kombinacija muskatnog oraščeta koja obavezno ide u bešamel. I malo dimljene paprike, čisto da mu damo malo boje, jačine, ukusa, jer sirevi su ipak u osnovi slatkasti i blagi. Mada i slani, mislim, posebno parmezan. Sad, ja bi ovako. Smese, ti ju slobodno probaj. Sad nisi baš probala sam. Još to je dobro. Jel treba još soli? Malo. Probaš ti da probaš ili ćeš kad prođu žumanci? Ne, ja ću da veram bakim. Malo soliješ. Znaš šta, pošto ti možda probaš i ovako, ajde ja dodam, meši. Dodam žumanca, ne smije da se skuvaju, moraju sam da se razmute. Neće da se skuvati, nije to tako vrelo sad da se... Evo sad ću ja njih. Super. Evo što je sad tek dobro. Što je sad tek dobro. Lepo kremasto, žuto. Sad ti probaj malo. Ja bi malo solio. Evo, još soli. Još to sve. Dobro. Eto, tako je. Odlično. Evo ga, gotovo je. Sada ćemo, daj žicu ovamo, sada ćemo ovo pokriti da se malo prohladi, a ne baš jako da se ohladi. Krećemo da mutimo belanca i onda delimo u posude, rerna se greje i to je sve. Sada ovo poklopimo da se malo... Ohladi? Ne toliko da se ne ohladi, nego da se ne uhvati ona korica od gore koja bi se neminovno uhvatila kad se sos hladi na vazduhu. A s druge strane, to hlađenje će kratko da mu traje, pa nema potrebe sad da stavljam foliju i sve ostalo. U mikser ide duplo veća količina belanaca od količine žumanaca, jer kažemo belanca su ta koja prave sufle, koja će ga dići, dati mu tu njegovu visoku razbarušenu strukturu i sve ostalo. I u belanca, po svim pravilima za tortu, i strožim od toga. Znači, čista posuda, apsolutno čista, bez trunke masnoće, belanca ne smu da imaju ni trunčicu žumanaca u sebi. Ponovit ću opet ono što pričam stalno kad pravimo torte, mikser je jak. Čak i da je ostalo malo žumanca, on će to utući. Ali takva belanca sa masnoćom u sebi se neće dobro ponašati u rerni. Neće dići tortu ili ovaj put sufle koliko treba. Neće to stajati koliko treba. Znači, morate poštovati. Zato se jaja odvajaju posebno jedno po jedno i onda ako vam upadne žumance, ostavite to jaje, napravite nešto od njega, kajganu, bilo šta, a razbite drugo da ima, znači, čisto odvojeno žumance, belance i da nema ništa puklo i tako. Ja sam posudu prebrisala iznutra i sa malo limuna onako
još na kraju salvetom i limunom da baš bude čista. I prvo mutimo na relativno onako blažoj brzini dok se lepo ne zapeni i onda ćemo dići brzinu, dodati sok od limuna da se to još malo učvrsti i umutiti do mekih ka srednjim vrhovima. Znači, ne smije da se premute, ne smije da bude prečvrsta, jer neće imati snagu da dignu sufle. Sad mutimo. Utukla su nam se belanca, taman kako treba. Sad ti molim te malo sos. Prodramaj. Jeste. I onda ga spajamo sa belancima, znači jednako kao i tortu. Prvo ćemo u ovako vruć sos dodati 1/3 belanaca i malo žustrije izmešati da se postigne ista konzistencija. Da radim žustro. Da se lepo izmeša. Je dovoljno žustro? Jeste. A onda ćemo, kad ti to izmešaš, samo na drugu stranu. Tako. Sad moramo preći na lagano previjanje. Opet je mala posuda. A nije li bolje da ovo tu uđe? Jeste, ali ćemo prvo 1/3 tu smotati da se lepo još malo ujednači. Ima jedna zanimljiva činjenica istorijska koja će se tebi, mama, dopasti. Kaži. Recept za sufle od sira je prvi put zapisan. Znači, zapis za recept postoji od 1742. godine. I to u knjizi... Ovo je 700? 742. I to u knjizi Šapelovoj Moderna kuhinja, normalno moderna u ono vreme moderna. A on je bio kuvar za dobrostojeću gospodu ondašnjeg vremena. Između ostalog je kuvao i za Madame Pompadour. O Bože. Zato je ona tako popularna i danas. Sad ćemo spojiti ova dva u jedno. Normalno ovaj sufle kakav mi danas poznajemo i sve je usavršio i, da kažem, i zapisao i popularizovao i sve prvi francuski čuveni šef, kuvar Karem, koji je to posvetio u svom kuvaru nekoliko strana sufleu i tehnikama kako se pravi i od čega se pravi i sve. I na taj način je ovo jelo dobilo ne samo slavu u Francuskoj, gde je već bilo popularno i sve, nego svetsku slavu. To je sad već 18. vek uveliko. Tako. Evo ga. Smesa za sufle nam je gotova. Ovo mogu da ostavi. Ček sam sekundicu da vidim da nema onih belih belanaca, jer ne želimo čista belanca da jedemo. Želimo da ima ukus i sira i jaja i svega. Sad ću ja špatulicu, treba će nam još posle. A tebi je evo velika kašika, otprilike do polovine posuda sipaj. Ne do pune, nego do polovine. Hoćeš da ja sipam? Ja ću. Ti ćeš, dobro. U stvari, ajde zajedno ćemo, da bude brže gotovo. Evo do polovine. I onda se meće šunka. Onda stavljamo šunku ili kockice sira. Od ovog ništa ne mora. Možete samo napuniti posudu suflea do vrha i peći čist sufle od sira. Ali može, znači, i u sredinu tako nešto malo da se ušuška i sakrije iznenađenje za goste. Pa ćemo mi sad podeliti malo, negde malo sira, negde malo šunkice. Šta misliš, šta ću ja dodavati? Ti dodaj šunku, ja ću dodavati sir. Znači ti šunku, ja sir. Ja ću ovako. Može? Ja ću ovako da stavim puno sira. Ja puno šunke. Da ima iznenađenje za siroljupce. Hoćemo 3-3? Može, ajde. Ne znam kako ćemo razlikovati kad se ispeče. Trebali smo. Ali ajde. Pa ne može više. Pa dobro, koliko može, može. Sad još da dopunimo. Ovako. Ti dopunjavaj. Aha, stavila si svu šunku. Uspela si. Svu šunku sam stavila, zamisli. Dobro. Mama će da dopunjava, a ja ću sad, znači, da sravnim sufle, da bude ravan sa površinom. Ovako. I onda ono što je isto obavezno kod suflea, sad jedan detalj, morate proći ivicom posude za sufle
i ostaviti čista ruka. Znači noktom ovako prođete uz ivicu, jer na taj način sufle neće ići van ivica posude, nego će rasti visoko gore, malo i sa strane, jer ima puno belanaca, ali neće se prelivati. I ovaj nam je spreman. Ako nećete prstom, može znači nožem ovako isto da se duboko skloni ivica. I sad, Mati, Da. još Sira od gore malo sira, ne mnogo, ali malo sira da bi bilo rumenije kad se zapeče i ispeče. Dosta. Izbrisat ćemo i posude za sufle od ovog što smo napravili ravnanjem. Tako. Ja ću ipak prstom, meni nekako najsigurniji moj palac u celoj ovoj priči. I rerna je zagrejana i u rernu sam stavila tepsiju da se zagreje zajedno sa rernom na koju ću da poređam ove činjice da se peku. Bitno je da je tepsija na kojoj idu činjice isto zagrejana da bi se dno ovih keramičkih posuda što brže ugrejalo i da bi se i odole ispekao. Sufle treba da je pečen, ali ne prepečen. Mnogo gore ga je prepeći nego ga ne dopeći, jer ako probate pa vidite da nije pečen, možete ga vratiti u rernu na minut, dva. Ali ako je prepečen, onda je suv i nije tako lep. A on se služi kao predjelo ili kao lagani ručak. Kad onako baš hoćete da zadivite prijatelje, da napravite neki fini branč i tako, lagan, a ne... lagan je elegantan. On je za to. Tako ćemo mi njega sada da stavimo na 12 minuta u rernu, bez ventilatora, da ga ventilator ne bi razduvao i da ga pečemo lagano. Pošto nam je ostalo smese, sada ćemo mama i ja dok se ovo peče, ne bi ni stalo mi više u rernu, još 1-2 posudice da pripremimo i namažemo i napunimo. Da. Evo ih, naši sufleji su gotovi, ispečeni. Ova prva tura. Druga tura ide unutra. Sufleji su gotovi i oni neminovno kad dođe do temperaturne velike razlike, kad izađu iz tople rerne na sobnu temperaturu, malo splasnu. Oni će sad ovako, znači splasli su od onog ovolikog na ovo sad što je i tako će se zadržati i ostati i čak i ako hoćete da ih sutra dan jedete hladne, oni će biti takvi i moći ćete da ih jedete. Ono što je nekad važilo kao pravilo je bilo da sufle ne čeka gosta, nego gost čeka sufle. Znači, ako je sufle vaše predjelo i ako ste zakazali ručak, večeru za neko vreme, nemojte praviti. Napravite sufle i ostavite ga u frižideru ili ovako u kuhinji i tek kad vidite gosta i kad dođu, kad sednu, onda stavite sufle u rernu i ovako vruć ide pred goste. U jednoj od ove dve je šunka, pa ćemo probati, pa ćemo se menjati ako smo promašile koja je gde. I Tijana će dobiti lutriju. Isto što možete da uradite, znači može pažljivo da se recimo ovaj sufle onako malo palet nožem oiviči, da kažem, da ga pažljivo malo odvojite. Kašičice, izvolite, i salvete i onda smo spremni za konzumiranje. A ono što sam počela pričam, znači može paletom malo da se pažljivo odvoji. Paletom ga malo odvojite i da, i onda može da se prevrne.
Sad, za prevrtanje bi bilo bolje da nismo ovako do vrha napunili posudice, nego da su napunjene do 3/4, jer onda bi one prirodno narasle do vrha. I kad prevrnete, bi trebalo da sam još samo malo više strpljiva bila. Da se još malo prohladi. Evo ovaj sa šunkom. Virnula sam u sredinu. Znači može ovako da se prevrne na tanjir i onda lepo napravite sos od sira, znači mileram i sir, pomešate, ugrejete, prelijete ovo sa još malo sira i onda imate sir sa sirom. To je kao kad smo pravili kafu, pa kad smo imali sos od kafe uz kafu. Tako da može i tako. To je nijansu stariji način serviranja, a može i direktno u posudice. Čekaj da vidim. Šunka. Šunka, odlično. Šunka. Došlo vreme da probamo. Nemojte zabirivati, jedite šta dobijete, a ja moram. A ti stavila šunku? Šunku, ono što sam htjela. Živari. I kako se moj drži? Što je baka lepo natovarila šunku. Kad je ovo predjelo, da. Šta je onda jelo? Pa laganija supa neka i nešto. Iako mi se dopada, sredina je taman kako treba. Jaja su pečena, ali je onako meko i kremasto. Nije tvrdo, nije onako suvo da zapada za grlo. Ja jedem sir sa sirom i obožavam. Ovo mi je komplet ručak. Jel da? Da. Lagani, letnji. Od gore sir, unutra šunka. Ima sve. Savršeno. Ovo mi je mraba masti i paprika. Samo je vruće. Jeste vruće. Ali je jako lepo, baš mi se sviđa. Savršeno. Drago mi je da vam se dopada. Savršeno. Jedan lagani letnji ručak. Dovoljno. Dovoljno. Posle za večeru nešto konkretno. Ovo je divno. Baš lepo. Toliko. 4 vrste različitog sira, jaja, šunke. I ništa više. I ništa više. To je dovoljno. Može i sa jednom vrstom sira, ali onda je upitan ukus. Prelepo. Baš prelepo. Ti si Đari gladna. Nisam toliko gladna koliko mi je lepo i ja volim ovako ove, posebno ove zapečene vrhove sa sirom. Savršenstvo. Jaja, sir i šunka, ko bi rekao? Sve što neki vole. Sve što svi vole. Ovo je 3 omiljene grupe hrane. Vidjeli ste sada i naš predlog za ova predstojeća topla vremena. Leto je pred nama, naglo je došlo, pa se sad pomalo povuklo, a sad ćemo da vidimo ekspanziju. Tako da znači, kako mama kaže, lagani ručak ili predjelo uz neki kompletni... Ovdje hoćete s hlebom ili bez hleba. To pojedete i mir Božji. Čak i hleb ne može ići na to. Jel da? Mnogo je. Mnogo je. Da. I tebi inače ne ide hleb ni ušta. Meni ne ide hleb, ali da mi je mnogo, nije mi. Meni je okej da bude predjelo. Ili ušina. Dok čekaš, onako da jedeš. Pa da. Fino, da se zaslediš baš. Ja po običaju jako volim sir i jako mi je lepo, ali su mi draži slatki sufleji. Neuporedivo. Sufle od jagoda, od malina. Tu može voće, ja? Ti su najlepši. Sve ćemo praviti. I onaj od kafe je bio jako lepo. Onaj od kafe je bio fantastičan. Smo to pravili? Nismo. Evo čim bude maline. Može. Pozdravljamo vas. Jel hoćete da vam pravimo? Pišite komentarima. Idemo na miru da sednemo, da jedemo. Ostanite nam zdravi i radosni. Družite se i dalje sa nama. Prijatno. Puno pozdrava. Doviđenja.